Sve Živković ono prošlo treba gledati na način da se ne može promeniti, ali da se mogu izvući pouke. Tako da evo da zaokružimo u oči ove utakmice koja će biti veoma interesantna. Čujemo se Sinđelić pojačao, to je jedno pravo iskušenje. Dakle, kako gledate s obzirom na ono što je bilo, na ovo što će biti? Teško mi je da ekipu uverim da oni vrede. Da oni imaju... To je najteže. To je najteže. I tu imam najvećih problema. Analizirao sam dosta za poslednju utakmicu i daleko od toga da je protivnik bio toliko kvalitetan da nama uzme dragocene bodove, čak više naginjem. Čak trebalo je da ode pune mreže. Tako je. Međutim, i dalje imam problem psihološke prirode s igračima, da ih uverim da oni stvarno vrede. E, tu je sad, na tome sad ćemo raditi do utakmice sa Sinđelićem. Dobro, ali samo da vas prekinem. Ne mogu da verujem. Tu imate, evo neću da ih nabrajam, ali imate 5-6 najmanje izuzetno iskusnih igrača, imaju preko 1000 utakmica. Verujte mi da to i ja pitam sam sebe, ne treba vi da me pitate, znam i ja to isto. I šta mi se ponavlja, da nam se ponavlja u stvari, da nemaš jedan igrač šanse, nego maš u seriji svi igrači šanse. Čak i spoljni naši igrači, bekovi se pojavljaju u šansama i oni promaše to. I sad tu ja vidim neki malo dublji problem. A znate kako se kaže, svemu ima kraj? Da, apsolutno, ja sam optimista i do zadnje sekunde se ja borim za vrh, za sami vrh. Postavili smo visoke ciljeve, ja sam postavio visoke ciljeve, što se mene tiče, i sigurno znamo se dugi niz godina i vi ste sigurni da ja toga neću odustati, a i ja sam siguran. E sad, dolazi jedna utakmica koja je izazov. Izazov posle svega što se desilo. Dakle, to što ste vi rekli, tu treba da se uđe. Ja sam Radnički, igram u Radničkom, Radnički je to i to. Dobar dan, dobar dan, evo mi smo došli. Kao što je Sale Đorđević poručio, pobit ćemo se da idemo u Rio. Ne, isti je i moj cilj i moja filozofija fudbala, ista takva. Mi smo u igri, pogotovo u Prahovu, imali taj nastup. Nije ispraćen kroz rezultat. I ja znam da to neće trajati do veka. Ja sam siguran. Čak i u posljednjoj utakmici protiv Sloga i Despotovaca mi smo imali veliki broj šansi. Nije igra bila na nivou koji sam ja očekivao što je trebala. Ritam utakmice nije bio na nivou, a koncentracija daleko od toga. Ali sam siguran da mi tako ulazimo u utakmice sa tim, kao što ste rekli, da smo mi Radnički, da mi smo bolji od vas. Tačka. Ali to je neophodno, bez toga nema prvog mesta. Tako je. Vera u sebe je ono što je samo dodatno, a fudbalsko znanje valjda postoji. Ja duboko verujem da postoji. Vraćamo se početku vaše konstatacije. Ja stvarno duboko verujem u moje igrače i znam sigurno da oni kvalitet imaju i da je samo pitanje trenutka kad će to da se rezultatski pokaže. Vidimo Dimitrijević je radio danas. Radio je, konačno ne osjeća bolove više i mislim da na njega najozbiljnije računamo za sljedeću utakmicu. Ništa neću da vas pitam, samo da sačekamo utakmicu i da, ja se nadam, uživamo u fudbalu i konačno da zatvorimo ovu knjigu do sada. Knjigu promašaja. Knjigu promašaja, kako kažu ono stara, iz vaših usta u Božju uši. Daj Bože. Daj Bože. Srećan put. Hvala.